Kada sam prvi put čuo za ovaj događaj, odmah sam počeo da se interesujem šta se to desilo u okolini Bora. Jedan mladić koji je bio na poslu dobio je poziv na svoj mobilni telefon. Zvala ga je rođena sestra njegove buduće snaje. Ovaj mladić zvao se Vladimir Stiklić. A šta se to desilo? Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama ispričati jednu tužnu i strašnu priču koja se nedavno desila u okolini Bora. Događaj koji je uzbudio i potresao kompletnu javnost u Republici Srbiji. Evo, već nekoliko dana priča se o samo tom događaju i s pravom se priča. Međutim, ono što moram da kažem, ne sme ostati na pričama. Mora se najzad nešto preduzeti i da se sprovedu neke konkretne mere protiv ovog zla koje se pojavilo malte ne kao epidemija, a to je ubijanje žena. Nažalost, i večeras ćemo pričati o jednom takvom događaju gde je jedna mlada i školovana žena platila svojim životom hir njenog budućeg muža, odnosno verenika, koji je zapravo svuda u svetu okarakterisan kao femicid i kao posebno krivično delo koje se najstrožije kažnjava. U našoj zemlji mi ga još uvek nemamo kao posebno krivično delo i kao delo koje će se kažnjavati u našem zakonu mnogo strožije nego neka druga krivična dela. Posebno ako budu urađena na jedan monstruozni način, kakav je zapravo bio u ovom slučaju. A šta se to desilo, što nas je sve uzbudilo i na kraju krajeva veoma sam potresen ovim događajem, jer ja ne znam da se foliram, ja kada nešto pričam, gledam da unesem celog sebe i da to sa krajnjim emocijama vama prezentujem na jedan način kako ja to osjećam. I kada sam prvi put čuo za ovaj događaj, odmah sam počeo da se interesujem šta se to desilo u okolini Bora i naravno nisam googlao mnogo po internetu, pozvao sam neke svoje bivše kolege, pozvao sam neke svoje prijatelje iz Bora, jer ih imam puno, dole hvala Bogu, i pozvao sam i neke moje zemljake iz sela koji žive i rade u Boru, da čujem šta se to desilo i šta je moglo da izazove jednog školovanog čoveka da ubije svoju verenicu na najmonstruozniji način. A sve se zapravo desilo 26. jula 2026. godine u selu Gornjane u okolini Bora. Selo Gornjane se nalazi oko 30 km kada idete preko Krivelja u pravcu Žagubice. Ima redovne autobuske linije, jer mnogi ljudi iz Gornjana rade u Boru, a na kraju krajeva mnogi i žive u Boru i odlaze samo vikendom za Gornjane kako bi obišli svoje roditelje, kako bi im odneli neke stvari i na kraju krajeva da sa svojom decom provedu vikend u selu koji mnogi zovu Srpska Švajcarska. Ne zato što je to mesto urađeno u nekom švajcarskom fazonu da ima neke banje i neka odmarališta kao u Švici i ne, naravno, po mentalitetu koji imaju Švajcarci, nego po onim prirodnim lepotama. Brda i planine koje se nalaze u okolini Gornjana podsjećaju na one švajcarske Alpe. E sada, ljudi koji žive u Gornjanu su divni ljudi, vredni, radni
i nekada su bili poznati po proizvodnji najkvalitetnijeg sira. Međutim, večerašnja priča nema veze sa švajcarskim lepotama ovog mesta i sa kvalitetom njihovog sira. Ima veze sa onim što je zapravo uvek tematika mojih emisija, a to je zločin nad ženama. 27. u 16 časova jedan mladić koji je bio na poslu u svojoj firmi u sklopu rudarsko-topioničarskog basena Bor dobio je poziv na svoj mobilni telefon i naravno javio se. Zvala ga je njegova buduća prijateljica, odnosno rođena sestra njegove buduće snaje. Pozvala ga je i rekla je: molim te, pozovi hitno svoga brata kući tamo u Gornjenu, nešto se strašno dešava kod njih, malopre sam se čula sa svojom sestrom i prekinula se veza. Naravno, dečko je odmah zvao svog brata koji je bio kod kuće, tamo u selu. Nije uspeo da ga dobije, telefon je zvonio, ali niko se nije javljao. I s obzirom da njihova kuća u Gornjenu ima video nadzor, na kraju krajeva Gornjene je razuđeno selo i njihova kuća se nalazi kao jedan istureni salaš, odnosno ranč, van centra sela i prve komšije su im udaljene kilometar od njihove kuće. I sada on zove brata, ne može da ga dobije, on uključuje aplikaciju video nadzora. I ono što je video, to je izazvalo šok kod njega, odnosno sledio se. On je zapravo video jedan horor film. Video je svoga brata kako juri svoju buduću suprugu, odnosno njegovu buduću snaju, sa namerom da je ubije. A ko je zapravo njegova buduća snaja? Njegova buduća snaja je Maja Putojić, koja je rođena 1995. godine u Boljevcu. Inače, ona je iz mesta Bogovine. To je selo, jedno veliko onako selo, koje je poznato i po rudarstvu, nalazi se u okolini Boljevca. U tom selu je Maja odrastala kao devojčica, tamo je završila osnovnu školu, a kasnije upisuje srednju školu u Boljevcu i završava tehničku školu. Inače, ona je u Bogovini odrastala sa svojim roditeljima i sa sestrom, koju je obožavala. Njih dve su zapravo imale divno i srećno detinjstvo, jer su odrastale sa divnim roditeljima. Ona i sestra nisu maltene imale nikakve tajne, jedna od druge. Maja po završenoj tehničkoj školi u Boljevcu upisuje tehnički fakultet u Boru. Maja je tamo provela jedan lep deo svoje mladosti i posle 6-7 godina studiranja ostao joj je diplomski samo, znači, taj rad da diplomira, ali je ona u međuvremenu počela da radi. Zaposlila se kod Kineza u Ziđinu, u čuvenoj rudarskoj kompaniji, koja je inače u kineskom vlasništvu, i dobro se snašla u toj priči. Počela je da radi u samoj direkciji, jer je postala radnica personalne službe Zićina, što znači da je bila veoma cenjena i da su Kinezi itekako poštovali njen rad. I ne samo Kinezi. Nju su poštovali svi ljudi koji su radili sa njom, sve njene kolege i kolegenice. Maja je bila uvek nasmejana, puna pozitivne energije, volela je da se šali sa ljudima, da čuje, znači, njihove priče, da li neko ima neki problem i da ih uvek nekim savetom onako posavetuje i da im pomogne. Maja je mnogo toga znala, ali očigledno da nije imala puno snage i hrabrosti da se susretne sa nekim izazovima u svom životu. Jer mnogi ljudi koji su dobri,
i koji znaju da pomognu drugim ljudima, kada su oni u pitanju, tu nekako ostanu nedorečeni. Ne znaju zapravo šta njima fali u životu i ne znaju kako sebi da pomognu. A mislim da je Maju pritiskalo mnogo toga. Pre svega, ona je već 10 godina u Boru. Nije diplomirala, bez obzira što radi i što ima dobru platu. Uvek je to u podsvesti, nisam dala diplomski rad. Spremala ga je, ali nije diplomirala. Druga stvar, mnoge njene prijateljice uvek su joj u nekoj priči: majče, kuca biološki sat. Vreme je da nađeš nekog normalnog muškarca i da se udaš. I Maja je bila najverovatnije, a i najviše upravo pod tim pritiskom. Moram da se udam, moram da se ostvarim kao supruga, moram da se ostvarim kao majka. I to je greška koju rade mnoge žene, jer na kraju krajeva nema moranje. Ako se desi prava priča, desila se i to je to. Maja je bila lepuškasta, bila je prepametna, ali slobodno mogu reći da je imala tu neku svoju stidljivost koja je u mnogim slučajevima kod žene itekako simpatična kod nekih muškaraca, kada je gledaju onako sa strane, ali u mnogim slučajevima ta stidljivost onemogućava ženu da stekne iskustvo. Iskustvo koje će joj puno značiti u životu, a nekada možda spasiti i sam život. Zašto ovo kažem? Zato što svi oni koji tvrde da su dobro znali Maju, ne govore da je ona bila devojka koja je imala puno muškaraca. Zapravo, mnogi kažu, mi uopšte i ne znamo da li je ona imala nekada dečka. A neki koji su je dobro znali, kažu da su je stalno pitali: Maja, kada ćeš da nađeš dečka, kada ćeš da se udaš? I sva ta pitanja, ona su onako punila njenu glavu i najverovatnije stvarala veliki pritisak u njenom mozgu. I kada bi odlazila do rodne Bogovine da obiđe svoje roditelje, najverovatnije i stari roditelji s pravom su je pitali: Maja, sine, eto, školu završavaš kako završavaš, našla si i dobar posao, dobro plaćen posao, ali vreme ti je da se udaš i da rodiš decu. Mi hoćemo unuke. I na kraju krajeva nije Maja imala samo taj problem. Mnoge žene na društvenim mrežama se žale kako kada reše da odu da obiđu svoje neke rođake tamo u nekom selu, jedno od glavnih, zapravo glavno i neizostavno pitanje je upravo to: kada ćeš da se udaš, kada ćeš da rađaš decu? Otkucavati biološki sat. I mnoge žene priznaju preko društvenih mreža da se zbog tih pitanja veoma neprijatno i nelagodno osjećaju i da im se prosto i ne ide kod rođaka u obilazak. Na slave i na raznorazna krštenja čak pokušavaju da izbegnu i neke svadbe, ne zbog poklona, nego upravo zbog takvih teških pitanja. Na kraju krajeva, odluka nekog čoveka kada će da se oženi i da li će da ima porodicu je njegova lična i privatna stvar. I jedino on odlučuje kada je pravi moment da zasnuje istu. Jer nije više brak samo ona neka ustaljena priča koja je nekada bila malte ne po nekom šablonu po selima, sada je brak malte ne misija. Misija izvesti porodicu na pravi put, odnosno izvesti decu na pravi put. Mnogi će reći, pa to je oduvek bilo. Drugačije je nekada bilo to u nekim vremenima, sada je jako, jako teško naći normalnog čoveka za brak. To je zapravo glavna priča. Čak sam pročitao na društvenim mrežama, ja to moram da kažem,
da mnoge žene se zalažu da se oforme posebne banke sperme gdje će biti seme nekih normalnih ljudi za koje one smatraju da su normalni i da taj svoj biološki sat ne izgube tako što će veštačkom oplodnjom odraditi priču, da rode kao samohrane majke decu, da ih izvode na put i da im muževi ne trebaju. Jer kažu, bolje je roditi veštačkom oplodnjom dete nego živeti sa nekim ludakom. I na kraju krajeva da od ruku tog istog ludaka nastradamo možda i ja, a ne daj Bože i deca. Jer svedoci smo šta se sve dešava. Od Amerike, Australije i do mnogih drugih država, pa evo i kod nas u nekim mestima kakvo je Gornjane pored Bora. I šta se dešava sada sa Majom? Maja radi u direkciji svoje firme, svi je vole, poštuju. Ona je opterećena time da mora da se uda. A nigde normalnog čoveka na vidiku, barem po njenim merilima. I ja, znajući mentalitet mesta odakle je ona, odnosno mentalitet građana Bogovine, njenog rodnog sela, smem skoro da potpišem da je njena familija njoj u podsvesti stalno ubacivala: sine Majo, udaj se, vreme ti je, ali vodi računa da držiš nivo. Nemoj da se udaš tamo za nekog drvoseču, lopatara ili ko zna koga. On mora da bude inženjer kao i ti. I sada to je još jedan teret, ne veći, nego puta 10 veći. Em naći normalnog čoveka, em naći inženjera. Ako je neko završio fakultet i ima ono dr, ing ili već ne znam šta, to ne znači i da je normalan. Možda on uopšte nije za brak. Možda nije dobar čovek. Ja znam puno školovanih ljudi koji su veoma, veoma obrazovani i, slobodno mogu reći, intelektualci, ali nisu dobri ljudi i nisu dobri za brak. I na kraju krajeva pokazalo se da su bili veliki nasilnici i zato su ih žene glavom bez obzira ostavile i pobegle. Maja, školovana, mlada žena, neudata, ima 30 godina, to je za istočnu Srbiju, vau, neka priča, dušo moja, kad se nisi udala do 30. osta ti baba devojka. Ne postoje danas baba devojke, vi ste sve dame, lepe, poželjne, bez obzira kojim se poslom bavite. Da li ste konobarice, da li ste spremačice u nekoj firmi, da li ste medicinske sestre, učiteljice, lekarke, sve ste dame. I držite do sebe. Držite do toga da pored sebe imate normalnog čoveka. To je nivo. Može čovek da bude i rudar. I znam hiljade rudara koji rade u rudniku, koji su vredni i kada izađu i kada odu kod svoje porodice, oni su divni očevi, divni muževi. I zašto sada jedna, recimo, inženjerka hemije ili tehnologije ne bi mogla da bude udata za rudara, za jamskog kopača? Ako je to normalan i divan čovek. Nije imao inteligencije ili nije imao vremena ili nije imao uslova da završi školu. Otišao je mlad u jamu kako bi postao samostalan i kako bi na kraju krajeva stigao da sve uradi na vreme. I da završi srednju školu, da se opismeni i da ode da bude rudar i da završi vojsku i da se oženi i da izvede svoju decu poštenim rudarskim hlebom na put. I šta fali sada jednoj lekarki da bude udata za takvog čoveka? Ništa. Pa šta bi falilo Maji da je našla nekog, recimo, čoveka koji radi u topionici u Boru, pored visoke peći i koji ima
i dobru platu, i dobru dušu, i na kraju krajeva zna šta je pakao visoke peći i ne treba mu i pakao u kući, nego kada dođe u kuću, hoće da se osjeća kao u raju. I tako se i ponaša prema sopstvenoj ženi i pre svega prema deci. To je pravi otac, to je pravi muž. Ali sredina u kojoj živimo, ona osuđuje i malte ne kao u Indiji pravimo kaste. Šta je zapravo nivo, a šta nije? Iako je devojka završila medicinu, po nepisanom pravilu ona mora da se uda za lekara. To je onaj glavni problem. Ne daj Bože da se uda za vozača hitne pomoći. Ili možda za čoveka koji radi na benzinskoj pumpi. A šta je to tako strašno? Ja upravo znam jednog mog druga koji je radnik na benzinskoj pumpi, a oženio je lekarku. I znam kakav je problem imao sa svojom tazbinom. Nisu pričali s njim, nisu hteli da ga prihvate uopšte. Ali on nikada nije maltretirao svoju ženu, on je bio divan čovek i evo sada imaju i unuke i na kraju krajeva on je svog tasta vukao od banje do banje i lečio ga je i gurao mu kolica kroz grad i tako dalje. I sada da ne pričam o priči koja nije tema ove večerašnje emisije, ali treba da se spomene. Onog koga je doživljavao kao svoga, on ga nikada nije prihvatio, ali je on svojim srcem pokazao da je ovaj grešio. I na kraju ga je ovaj zvao sine moj. To je poenta priče. A i taj što je bio u kolicima, bio je čuveni hirurg. I da se vratimo mi sada na našu Maju Putojić. Maja Putojić radi, stidljiva je, čeka priliku da naiđe gospodin pravi. I sada da li je njoj neko sugerisao, da li je po nekoj preporuci predložen jedan mladić, ona je zapazila zaista nekog dečka, jer neko je sigurno rekao, eno ga onaj, on je za tebe pravi. Nije oženjen, a jedan je od sigurno najboljih inženjera u Boru. I zaista, tog mladića su svi cenili kao možda ne samo dobrog stručnjaka, nego jednog od boljih inženjera u kompletnom rudarsko-topioničarskom basenu Bor. Taj momak je radio u sektoru ekologije. Inače, završio je, kao što sam rekao, rudarstvo. Bio je 2 godine mlađi od Maje. Rođen je 1997. godine u Boru. Inače, poreklom je iz mesta Gornjene, koje sam opisao u uvodu emisije. Ovaj mladić zvao se Vladimir Stiklić. Rođen je 1997. godine, završio je osnovnu školu u svom mestu, a kasnije upisuje srednju školu u Boru, završava srednju rudarsku školu u Boru, da bi kasnije upisao rudarski fakultet i bio je jedan od najboljih studenata na tom fakultetu. Zapošljava se u firmi u kojoj ga, nažalost, Maja i zapaža. I počinje najverovatnije preko nekih svojih prijatelja sa istim mladićem da stupaju u kontakt, najverovatnije kroz neku priču ili šalu, ali ono što je odmah primetila, a to su primetili i mnogi drugi, da je ovaj mladić mnogo, čak i previše posvećen svom poslu i da je imao slabu komunikaciju sa drugim ljudima. Naime, Vladimir je nekako bio povučen u sebe. Čak i kada su bile neke sportske igre koje su organizovane u sklopu kolektiva, mnoge devojke su primetile da ovaj ne samo što ne voli da se šali, nego ne primećuje ni jednu od njih. Čak su ga prozvale i psiho. Znači, kada sam se čuo sa ljudima iz Bora, doslovce su mi to rekli. Ljudi koji su znali odlično i Maju, a i Vladimira. Vladimira su zvali psiho. Kažu,
To što je završio fakultet sa najboljim ocenama, on je dobio diplomu. I svaka mu čast. I zaista bio je stalno posvećen tamo poslu, pored kompjutera, sve je odrađivao baš onako kako su Kinezi i očekivali od njega. I stalno je napredovao. To što nije imao devojku, to nikoga nije ni zanimalo. Ali prijateljice Majine, koje su po svaku cenu htele da udaju Maju, one su smatrale da su Vladimir i Maja upravo rođeni jedno za drugo. Inače, moram da kažem da je Vladimir, pored toga što je bio vredan i dobar i što su ga hvalili na poslu, onako kao seljačko dete koje je došlo u grad da radi, prihvaćen dobro od ljudi i svog kolektiva. Ali imao je tu neku čudnu liniju svog ponašanja. Neki su to pravdali, pa eto on je imao i nesrećan slučaj, pre par godina mu je umrla majka. Znamo i njegovog rođenog brata. Brat mu je odličan dečko, mlađi 7 godina od Vladimira. I to je tačno. Vladimir ima rođenog brata koji radi u istoj firmi kao i on, 7 godina je mlađi od njega. Vladimir ima i oca koji je radeći godinama stekao i penziju. I čovek živi u svom selu, tamo gde se prizetio kod svoje supruge i sa kojom je i živeo na salašu, tamo u Gornjanu. Kada kažem na salašu, moram da vam objasnim, bez obzira što je to selo Gornjane malo razuđeno, kao što sam rekao, kuća porodice Stiklić je nekako posebno malo više udaljena od centra i bukvalno je kao neki salaš, onako kao mesto koje je odvojeno tamo u toj prelepoj prirodi i eto tu žive Stiklići, oni su to nekako sredili, uredili, znači moram da kažem nije to salaš koji je ono zapuštena neka priča, to je jedno savremeno domaćinstvo sastavljeno od 2 kuće, tu su znači i one pomoćne prostorije u sklopu dvorišta, sve ono što je potrebno za život u toj prelepoj Nedođiji nalazilo se upravo na imanju Stiklića. Inače, moram da kažem da Vladimirov otac sa svojom suprugom živi srećan život. Oni su bili zadovoljni i srećni u tom bespuću i u toj lepoti. Vladimirov otac je autobusom redovno putovao na posao. Majka je bila domaćica, a Vladimirova baka, ona je redovno putovala autobusom na posao i bila je konobarica u jednoj kafani u Boru. Ona je rodila svoju ćerku sa jednim čovekom iz mesta Zlot, koga je upoznala u kafani. I dovela ga je kod svojih roditelja, tamo na taj salaš gdje je živela sa svojom porodicom i rekla je, evo našla sam čoveka za koga ću da se udam. I taj čovek je bio nekoliko meseci tu, na tom salašu, i skapirao je da nešto tu ne štima, da on ne može da živi sa ovom porodicom jer su previše strogi. Imaju ti ljudi tamo iz Gornjana neku žicu, pričam za te ljude koji žive po tim salašima, posebno u tom periodu. Mora da se živi po pravilu službe, mora da se poštuje tradicija, mora to da bude ovako i onako. A zet u kući mora da bude manji od makovog zrna. To se nije dopalo ovom gospodinu iz sela Zlot. Zlot je spadao među veća seoska mesta u Srbiji i imao je puno kafana. I sada mogu da zamislim čoveka, zato vam ovo i pričam, mogu da zamislim čoveka koji dolazi iz jednog takvog sela, 20 kilometara udaljeno Gornjane. Znači, dolazi tamo u Gornjane i nalazi se na salašu svoga tasta gde ne sme da pisne.
i mora da pravda svaku čašicu popijene rakije. I posle par meseci on je pobegao sa tog salaša i rekao je svojoj voljenoj ženi: ženo, ja ne mogu ovde da živim sa tobom, ako želiš, ajmo da tražimo sreću negde na nekom drugom mestu, ali ne ovde na ovom imanju. Ona je rekla: nažalost, ja volim svoju kuću i ja hoću da ostanem ovde. Žao mi je što ti nisi se ovde snašao jer te volim, ali eto, ostala sam trudna i imaću uspomenu na tebe, odnosno rodit ću dete. I možemo da se viđamo vikendima. I tako je i bilo. Ovaj čovek je jedva to i dočekao, prvim autobusom je zapalio za Zlot i iz autobusa pravo u kafanu. I napio se, nije znao gde se nalazi. Pio je tako taj čovek godinama i na kraju je umro od ciroze jetre. Umeđu vremenu, naravno, dok je trajalo to njegovo pijanstvo koje mu je pojelo jetru, njegova bivša supruga, sada već bivša supruga, rađa mu ćerku, ta ćerka raste, on je umro od alkohola, ćerka to zna, ćerka dovodi na salaš koji voli supruga koji postaje zet u kući i za razliku od zeta pijanca, ovaj je zet domaćin. Veki je bio ekstra dobar domaćin, zapravo Velibor, ali svi ga tamo zovu Veki u mestu. Veki je bio ekstra dobar domaćin, dobar je i sada, i on je sređivao, uređivao taj salaš onako kako je smatrao. Na kraju krajeva sa svojom voljenom suprugom dobio je i 2 sina. Smatrao je da jednog dana, eto, i oni će živeti tu, dovešće supruge, kada se budu oženili, bit će kuća puna dece, odnosno unučadi, i to će biti pravi raj na zemlji. Ne treba njemu daleki svet, ne treba njemu lepota i disciplina Švajcarske, on tu lepotu ima u svom Gornjanu. Radi u firmi gdje radi, imaju za život, imaju dosta stoke, puno rade. Tašta je umeđu vremenu završila svoj kelnerski život, otišla u penziju i pomaže i ona porodici da na sve moguće načine kako je mogla da imaju što više. Jer na kraju krajeva tu su 2 dečkića i baka je bila presrećna, eto, imamo naslednike koji će ovde dovesti, znači, žene, i nećemo morati sada po nekakvom malte ne prokletstvu da hapsimo muževe tamo po šumama i da ih dovodimo na naš salaš kao zarobljenike. Međutim, i ova žena, nažalost, nije se dugo naživela u svojoj penziji. Iako je govorila: nije bitna kolika mi je penzija, neka je tanka ali dugačka, nažalost, prekinula se i ta priča i ona je umrla od raka. Da li se ona lečila adekvatno ili ne, umrla je i sahranjena je. I to je bila velika tragedija za ovu porodicu. Da bude još veća tragedija, od iste bolesti se razbolela i njena ćerka, odnosno Vladimirova majka, koju je on obožavao. A i Vladimirov otac je obožavao svoju suprugu. Nažalost, dobila je rak i odlučila je da njoj ne treba lekar, jer ako je sudbina tako htela da se razboli od najstrašnije bolesti, neće da se leči. I sada, znači, sve vreme govorim o ovoj ženi kao o normalnoj ženi. Ali sudbina je to. Ljudi ne biraju bolesti. Bolest se desi. I ne daj Bože kada čoveka zadesi neka boleščina, bez obzira kakva god da je, mora da se traži savet lekara i da se ista leči na adekvatan način. I tu nema pardona. Šta god da kaže lekar, medicina je u pravu. Ali ova žena je odbila, znači, da ide na lečenje. Ona je tako živela neki izvesni period i umrla je.
Umrla je 2023. godine. To je bio veliki šok za ovu porodicu. Čak je Vladimirov otac počeo da priča da je taj Salaš navodno uklet i da eto, zbog nekih prokletstva dešavaju se stvari da svi umiru kad im vreme nije. Međutim, i to je Vladimir uobrazio, ali za sve to vreme on sa svojom suprugom je othranio decu, iškolovao i izveo maltene na pravi put. Pre svega, Vladimir je završio fakultet, zaposlio se i u Boru je iznajmio stan. Još uvek nije bio finansijski moćan da podigne neki kredit i da kupi sopstveni stan. On je iznajmio stan, živeo je u iznajmljenom stanu. Naravno, u tom stanu je živeo i njegov brat i oni su vikendom odlazili obavezno zajedno u selo, a brat neretko je išao i po nekoliko puta nedeljno kod oca, koji je živeo tamo na Salašu i dolazio je samo po potrebi za Bor. A ta potreba ili da nešto kupi što je potrebno za njegov Salaš tamo u Gornjanu, ili da ode do lekara. A Vladimir za to vreme, radeći u firmi, slabo se druži sa ljudima, a sa onima sa kojima nekada sedne pa nešto i priča. Ne priča on o devojkama, o lepim ženama, on priča samo kako mu majka puno nedostaje i kada ode kući sve mu je nekako crno i prazno bez mame. Svi su ga na neki način razumeli, eto, dečko je voleo previše svoju majku i sada pati. Međutim, bez obzira kolika god da je ta patnja, mora da se potraži, ako na kraju krajeva je to potrebno, i savet lekara. Jer ja mislim da je Vladimir pao u neku vrstu depresije. Jer to što je on toliko patio za svojom mamom, to ne može da bude baš normalno. Prošlo je već 2,5 godine, skoro 3. I u tim razgovorima sa prijateljima na poslu, neko mu je rekao: Vladimire, malo počni da se baviš pecanjem, počni da radiš neke onako stvari rekreativne, previše umorno izgledaš. I Vladimir mu se požalio da on ne može noćima da spava, da mu lupa srce i da ima neki strah, kao da će umreti svakog trenutka. I čovjek mu je rekao: pa dobro, ako ti lupa srce, onda treba da se obavezno javiš internisti. I naravno, pretpostavljam da je Vladimir otišao kod izabranog lekara, tražio je uput za kardiologa i otišao je kod kardiologa. I on mu je dao neke lekove za pritisak i dao mu je lekove za smirenje. I Vladimir je pio terapiju. I onako smiren, sada pod terapijom postaje još smireniji. Jedva je on primetio Maju kada je ona njemu prišla sa prijateljicama i kada su počeli oni neki razgovor. Međutim, to je trajalo tako više puta, ponavljalo se iz dana u dan. Maja je sa prijateljicama bila često u Vladimirovom društvu, odnosno mislim da su je prijateljice forsirale da ona stupi u vezu sa Vladom, jer o Vladi su imali svi dobro mišljenje u firmi. Na kraju krajeva svaka žena savetuje onu drugu koja treba da stupi u vezu tek sa nekim mladićem. On je idealan muškarac. Povučen je, tih je, budi sigurna, neće ni prstom da krene na tebe. Evo ovaj moj, on kad igra Zvezda, ako ja nešto kažem u kući, bilo šta, ma kakvi ima da me gađa televizorom posred glave. Stojim mirno kad se izvodi penal, a ne daj Bože da izgubi Zvezda. Onda bolje da pobegnem iz stana dok je vreme, dok još sudija nije odsvirao kraj, jer posle toga sam nagrabusila. Ne do ti Bog da se za takvog nekog ludaka udaš. A ako pobedi Zvezda, onda sam tek nagrabusila. Sada najverovatnije da je Maja prva inicirala taj prvi izlazak u grad koji se desio i
Pre svega mislim da nije tu bilo nikakve velike ljubavi, ali eto, desio se taj izlazak u grad, pa se on posle ponovio, pa se možda on i dopao vladi, pa je onda sad i on možda pozvao Maju da izađu možda do poslastičarnice ili do nekog kineskog restorana kojih ima mali milion u Boru sada. Išli su zajedno i u bioskop i gledali su film Svadba. Počelo je zabavljanje koje je trajalo punih 8 meseci. Umeđu vremenu, naravno, Maja je upoznala i svoje roditelje sa Vladimirom, a i Vladimir je upoznao svoga oca i brata sa Majom. Nije se on stideo svog salaša i svoga mesta tamo gdje je živeo u Gornjenu. Išli su oni povremeno na te vikende kod njega. Vladimirov otac je bio srećan zato što će Vlada da oženi školovanu i mladu lepu ženu. Na kraju krajeva bili su srećni i Majini roditelji, jer eto, Maja će se udati za inženjera, za priliku kakva joj i pristaje. Dečko je miran, dobar, fin. Sve je to trajalo, guralo se 8 meseci, a pre mesec dana, odnosno sredinom juna meseca, pala je i veridba. Vladimir je Maji kupio prsten, zaprosio ju je i ona je zvanično postala njegova verenica. Na prstu njene leve ruke stavljen je verenički prsten. Najverovatnije su se dogovorili i za datum svadbe. I sve je to bilo, kada se gleda sa strane, idealno i lepo. Idealno i lepo je bilo sve do subote 25. jula 2026. godine, kada su Vladimir i Maja odlučili da odu u Donji Milanovac. A u Donjem Milanovcu se upravo održavala, kao i svake godine, manifestacija Muzičko leto, na kojoj učestvuju mnogi poznati pevači. I baš te subote, 25. jula 2026. godine, od 21 sat bio je koncert Saše Matića. I na tom koncertu bili su Maja i Vladimir Stiklić, verenici. Šta se tačno desilo na tom koncertu, koji je trebao da bude zapravo vrhunac njihovog zabavljanja i romantike, to ja ne znam, ali mnogi govore da je tu Vladimir iz samo njemu znanih razloga ošamario ili išamarao Maju. Tako piše u novinama. I to su izjavili ljudi iz njegovog mesta. To piše, znači, sva štampa. Razlog niko ne zna. I to je zaista zapanjujuće i iznenađujuće što je uradio Vladimir. Još više sam zapanjen Majinim postupkom što mu je ona sve to oprostila. Drage dame, drage devojke, nemojte da praštate svojim mladićima, verenicima ili bilo kome šamare. Jer kad vas jednom ošamari, to je samo uvod u pakao koji vas čeka čitavog života. I neretko se iz te agonije izlazi sa nogama napred. Vodite računa, prvi šamar je znak da imate posla sa psihopatom i da nije dobra prilika za brak, još manje da sa tim čovekom stvarate i oformljujete porodicu. I ne znam zašto Maja, kao školovana mlada žena, nije pozvala policiju, jer nemoguće je da se u Donjem Milanovcu, na jednoj takoj velikoj manifestaciji, ne nalazi policija. Maja je trebala odmah da pozove policiju i da uhapse psihopatu. Jer ako je neko toliko lud da išamara svoju buduću verenicu, sa kojom treba za mesec dana da stane pred matičara, da je išamara na javnom mestu, onda on zaslužuje psihijatrijsko lečenje. Njemu nije potreban kardiolog, njemu je potrebna dobra psihijatrija. I to u posebnoj ustanovi. Ali Maja, nažalost, to nije uradila, nije obavestila policiju. Još je zapanjujuće da redari koji su bili tu prisutni sigurno
i ljudi na tom koncertu, a posebno žene, koje su sigurno videle taj događaj i ko zna koliko je ljudi videlo da je Maja išamarana, jer da nisu videli ne bi bila ta priča. Neshvatljivo je da niko nije pozvao policiju, a samo treba da uzmete svoj mobilni telefon i da okrenete 3 broja. 192. I rešili ste problem. Ne vidim u čemu je problem. A drugo, osuđujem i samu organizaciju tog događaja. Kakva je to redarska služba koja ne može da sazna i ne može da vidi da se tamo šamara neka žena. Na kraju krajeva, oni su tu da obezbede svakog prisutnog na tom koncertu. I to je velika sramota za ljude iz security-a koji su obezbeđivali taj koncert. Jer i oni su jedna vrsta policije i morali su da saznaju da se desilo neko nasilje na koncertu. Saša Matić, nažalost, nije mogao to da vidi iz svima znanih razloga. On je pevao, ali da mu je neko rekao da se desilo to što se desilo, da je išamarana neka žena, verujem da bi prekinuo pevanje i da bi on preko mikrofona i razglasa pozvao policiju. Jer znam da je lavčina i ljudina. Ono što mogu reći, još šokantnije je da je Maja prihvatila da sa Vladimirom ode u njegovo selo i da tamo provedu vikend. I da putuje do tog sela, boga mi, od Donjeg Milanovca do tamo 100 kilometara kroz Nedođiju. Znači, ide na put kroz onu Nedođiju, kroz one šumetine, kroz ono homolje sa čovekom koju je malo pre išamarao. To je veoma opasna situacija i Maja je, ajde, nije pozvala policiju, ali trebala je odmah da pozove sestru, roditelje ili ne znam već kog, ali prvenstveno morala je da pozove policiju. Nije to uradila, odlaze za njegovo selo. Stigli su tamo, kada su stigli, kasno. Bila je već zora, Maja je bila povređena ne samo fizički, ona je bila emotivno povređena zato što je doživela šamaranje od svog budućeg supruga. Otišla je da spava, šta je sve sanjala, to samo ona zna. Spavali su dokle su spavali, ustali su. U međuvremenu, Vladimirov mlađi brat odlazi, iako je nedelja, da radi u Ziđinu u svoju drugu smenu. Sa njim odlazi i njegov otac za Bor kako bi kupio na benzinskoj pumpi gorivo za poljoprivredne mašine, odnosno kako bi kupio naftu. Odlaze oni za Bor, Maja i Vladimir ostaju, spavali su dok su spavali, ustali. Da li su doručkovali, da li su nešto jeli, to sada već niko ne zna. Možda su odmah počeli da sređuju utiske oko koncerta. I najverovatnije odmah je krenula priča oko tog incidenta, odnosno oko tog nemilog događaja šamaranja. Počela je svađa, najverovatnije posle te svađe možda je Maja i rekla ja za tebe i neću da se udam, najbolje je da raskinemo dok je vreme. Tu je Vladimir totalno poludeo, počeo je da tuče Maju. Maja je uspela telefonom da pozove svoju rođenu sestru i da kaže ovaj ludak me ubi, pomozite mi nekako. Ne znam opet zašto nije odmah pozvala 192, to je broj koji se lako pamti i to treba svako da zna u zemlji Srbiji. Nije pozvala hitnu službu policije, zove svoju sestru. Njena sestra zove Vladimirovog brata. Obaveštava ga da se u kući u kojoj žive dešava nešto strašno, odnosno da njegov brat Vladimir tuče svoju buduću suprugu Maju. I sada Vladimirov brat ga zove telefonom, ali ovaj ne čuje telefon jer je zaokupljen svađom. On juri da tuče po dvorištu svoju buduću ženu. I onda njegov brat otvara aplikaciju na kojoj su instalirane kamere i vidi se sve šta se dešava u dvorištu oko kuće,
a na nekim mestima i u samoj kući. I tu je Vladimirov brat sada šokiran. On vidi Vladimira kako juri Maju i kako je tuče po dvorištu. Zatim kako ulaze u kuću i Vladimir drži nešto u rukama, što je ovaj mladić najverovatnije okarakterisao kao neko hladno oružje. I on odmah telefonom zove prvo svoga oca, koji je u Boru i koji kupuje tamo po benzinskim pumpama naftu, i kaže: tata, dešava se nešto strašno, Vlada tuče Maju i možda će i da je ubije. Kaže: odmah zovi miliciju. Ovaj mladić zove miliciju, a Vladimirov otac dolazi do firme i brat i otac kreću zajedno ka Gornjanu. U međuvremenu iz Bogovine krenula je i Majina porodica, jer je Majina sestra javila i roditeljima šta se dešava u Gornjanu. Dešava se da malte ne u istom trenutku do kuće, odnosno do salaša porodice Stiklić stižu zajedno Majini roditelji, odnosno familija, stižu Vladimirovi brat i otac i stiže policija i hitna pomoć. Svi u istom trenutku ulaze negde oko 17 časova u dvorište i odmah su u dvorištu videli veliku količinu krvi. Kada su ušli policajci u kuću, odmah tu u predsoblju videli su izmasakriranu Maju. Hitna pomoć je odmah pokušala da reanimira i da ukaže pomoć nesrećnoj mladoj ženi. Videli su da ima ubode po vratu i jedan u leđa. Hitna pomoć je odmah odnela nesrećnu ženu u sanitet, međutim, lekar je ustanovio da je ova mlada žena u svojoj 31. godini, nažalost, preminula. U tom trenutku stiže i dežurni javni tužilac iz Zaječara, pošto je ceo taj region pod patronatom Zaječara, i naređuje obdukciju mlade žene. Kaže, ona mora odmah da se preveze na sudsku medicinu kako bi se uradila obdukcija i da se utvrdi kako je došlo do smrti nesrećne Maje Putojić. U tom trenutku, dok se sve to dešava i dok policija pokušava da napravi neku rekonstrukciju sa forenzičkom ekipom, druga ekipa policije traži ubicu, odnosno Vladimira Stiklića. I odmah je i pronađen. Pronađen je tu u štali, na jednom mestu koje je predviđeno za seno. Pronađen je kako visi, jer je sam sebi presudio vešanjem. Kasnije, na obdukciji Maje Putojić, utvrđeno je da je ova nesrećna žena zadobila 2 smrtonosna uboda u vrat oštrim predmetom, to jest nožem, i 1 smrtonosni ubod u leđa. A prstena na njenoj ruci nije bilo. Mislim na verenički prsten. A što je najgore, nije bilo ni prsta. Zamislite tu monstruoznost. I taj isti prsten su mu najverovatnije pronašli u nekom od njegovih džepova dok je visio na toj gredi. Urađena je i njegova obdukcija. Utvrđeno je da je sam sebi oduzeo život na način kako sam rekao. Nesrećna Maja Putojić je sahranjena u Bogovini 28. juna 2026. godine u 14 časova. Vladimir je sahranjen dan kasnije u svom mestu. Da li su poštovani strogi običaji tog kraja koji vladaju u istočnoj Srbiji, da se onima koji sebi prekrate svoj život na način koji sam opisao ne zovu sveštenici, i ne samo da se ne zovu sveštenici, nego se u mnogim mestima sahranjuju na posebnim grobljima, kako ne bi prizivali nesreću u svom mestu. A što se tiče salaša, za koji otac Vladimira Stiklića govori da je najverovatnije uklet i da je sigurno opet prizvao smrt,
Jer kaže, eto, od kada sam došao, sahranio sam sve sa salaša. Pravio sam kuću za svoje sinove, evo sada sahranjujem i sina. Ovaj čovek je duboko potrešen. Ja osjećam njegovu bol i saosećam se zapravo sa njegovom tugom i osjećam njegovu bol koja je zapravo u njegovim grudima. Ali on mora da zna da prokletstvo nije ubilo njegovog sina, njegovu buduću snaju, nego njegov sin, kome je trebalo najverovatnije psihijatrijsko lečenje. Što se tiče njegove supruge, jeste umrla od najstrašnije bolesti, ali smatram da nije normalno da ne pokuša da potraži lek kod lekara, što ukazuje da je možda njegov sin Vladimir imao možda i neku naslednu bolest psihičke prirode. Na kraju krajeva to će utvrditi istraga. Suviše je rano da ja dajem neke zaključke po tom pitanju, ali smatram da svako onaj ko uradi ovakvu stvar ne može da bude normalan. I sa ovim mladićem nešto davno nije bilo sigurno u redu i zbog toga je bio tako miran, tih i povučen. Na kraju krajeva, miran, tih i povučen je idealni opis i onih lica koji imaju i šizofreniju. I oni su mirni, tihi i povučeni, ali nisu idealna prilika za brak, nego im treba pomoći tako što moraju biti smešteni u adekvatnu ustanovu i da budu lečeni na pravi način. Jer oni prihvataju sve, samo ne da su bolesni. I zato porodica treba, bez obzira ko je kakav fakultet ili koju školu završio ili je nije završio, kada primeti čudno ponašanje svojih najbližih, pre svega da potraže savet i pomoć lekara, odnosno struke. Jer ta ista osoba može da unesreći ne samo vas, nego i neke druge porodice, kao što smo videli u ovom slučaju. I nije nikakvo prokletstvo iz prošlosti ovde umešalo prste, ovde je neodgovornost ljudi koji su bili najbliži Vladimiru Stikliću, a to je zapravo njegov otac. Bez obzira što on sada plače i kaže kako ću ja izaći pred roditelje pokojne Maje Putojić. Nemaš ti potrebe, prijatelju, da izlaziš pred njene roditelje. Njeni roditelji su nju sahranili na dostojanstven način. Trebaš samo da se zapitaš da li si ti negde propustio neku važnu stvar u svom životu. I možda i u vaspitanju svoga sina. I da li si bio zaista dobar otac i suprug. Jer ako je tvoja supruga odbijala odlazak kod lekara, možda je imala neki problem i u svojoj psihi, trebao si na sve moguće načine da joj obezbediš lečenje. I ne samo njoj, nego i svome sinu. Ja znam da mnogi roditelji ne prihvataju to da su njihova deca možda, ne daj Bože, bolesna od neke psihičke bolesti. Ima ovde i u Beogradu na Vračaru roditelja koji nisu prihvatali možda da je njihov sin bolestan, pa sada mnoga deca su ostala bez braće i bez sestara, a mnoge majke će ostati u crnini čitavog života. Zato ne smemo biti sebični prema istini. Moramo da je prihvatimo takvu kakva jeste i da lečimo svoje najbliže, prvenstveno svoju decu. Bežanje od istine, to je zapravo korak ka paklu. Ovo je, nažalost, još jedan strašni femicid u zemlji Srbiji. I strašno je opasno ako ćemo Maju Putojić pamtiti samo kao brojku i kao jednu od ubijenih žena u 2026. godini. Mi moramo jednostavno da prihvatimo činjenicu da se protiv ovog zla moramo boriti na pravi način. A to je da edukujemo sve ljude da otkriju opasnost koja preti iz njihove neposredne blizine i da lečenjem spreče
da taj potencijalni opasan čovek napravi neko zlo. Jer, moram da kažem, ime dajemo nekada iz ljubavi prema detetu. Da li iz ljubavi prema nekim svojim vladarima iz prošlosti, ili možda iz istorije, ili ljubavi prema roditeljima. I ona ništa ne govore o našoj deci kakva jesu. Ali nadimak nekada govori sve. Iako su devojke Vladimiru na tim društvenim igrama dale nadimak psiho, budimo sigurni da su one bile dobri psiholozi i dobri psihijatri i da imaju iskustva sa muškarcima. Maja je bila sigurno dobar đak. Zato je i radila taj posao koji je radila. Ali sam još više siguran da nije imala nikakvo iskustvo sa muškarcima. I trebamo kao roditelji da povedemo malo računa i o toj strani života svoje ženske dece. Posebno majke treba da ih na jedan pravi način upute u tajne tih stvari, a ne samo da traže po svaku cenu. Sine, otkucava ti biološki sat, moraš da se udaš dok možeš da rađaš. Pa ne mora da se uda. Ne mora da se uda i na kraju krajeva, ako nema kome, ne treba ni da rađa. Jer došla su takva vremena. Društvo je bolesno, a pripadnici bolesnog društva mora da prihvate istinu da je bolje biti neoženjen, odnosno neudat i nemati decu, nego sa kretenima stvarati porodicu. I zato, drage dame, ja vas pozdravljam i nemojte se opterećivati što ste same, jer niste same. Tu sam ja i puno vas volim i zato pratite ovaj kanal, jer u sledećoj čudnoj priči tek ću vam ispričati nešto mnogo strašno i poučno. A do tada, volim vas i pozdravljam.